Dobro večer. Dobro večer. Hoćete se predstaviti? Ja sam Daniel Crnogorec iz Kanade, živim u Hamiltonu. Recite mi, Daniele, kako ste saznali za Roberta i koji je bio povod zvanja vašeg? Za Roberta sam saznao prošle godine u oktobru neko vreme. Saznao sam preko web stranice koja se zove serbiancafe.com. Moj povod je da zboleo sam se, dobio sam dijagnozu tumora na mozgu. Recite mi, Daniel, kako vam je Robert, na koji način pomogao tu? Prvo što ja mislim da mi je pomogao, najvažnije je pozitivnim riječima. Najviše ja mislim time i dobrim duhom i uticanjem pozitivnih stvari, razmišljanja, pozitivnih misli koliko utiču na život i tako te stvari. Dao vam je nekakvu podršku da to prevaziđete, da dođete na neko... Dao mi je baš tu pozitivnu podršku, da jednostavno svako upravlja svojim životom i da mi sami gradimo svoju sudbinu i to je to. Život ide i mi živimo. Što je najbitnije, Robert vas je usmjerio u misli, znači kako mislite, tako živite i tako svoju sudbinu krojite. Da. Jer pošto je kod vas bila jako teška dijagnoza, dao vam je ohrabrenje, znači i rekao vam je kako da radite to, da se malte ne pretvorite u mašinu, da morate to da izdržite i da dođete do vašeg određenog cilja, tako? Da, baš tako. Recite mi, Daniele, je li ste vi koristili naše preparate? Jesam. Kako ste se osjećali kad ste vršili naše terapije? Koliko su vam tu pomogle? Ja sam počeo da ih koristim. Prvo nisam znao šta da očekujem i jednostavno uzeo sam i koristio sa verovanjem da će biti bolje i tako je danas dan. Znači, odradili ste našu terapiju, imate i našu zaštitu. Da. Hoćete je pokazati? Znači, vaša zaštita je uvijek uz vas. Robert je vama to poslao, naša agencija. Vi ste zadovoljni sa našim preparom? Danje, evo ja sam Robert, imam jedno pitanje za vas. Da li se vi slažete, da li se, Daniele, slažete da može čovjek bilo koju bolest da prilaziđe sa pozitivnim mislima, znači da nema straha, žutih minuta, znači da sve potiče faktički od misli kod najgorih bolesti, što su krvne bolesti što imate vi, da može čovjek da prilaziđe ako su mu faktički misli usmerene u jako pozitivni centar? Naravno da verujem. Ja jednostavno mislim da svi mi delom danas, delom sutra upravljamo svojim stvarima, svojim životom koji da radimo. Naše misli, o čemu razmišljamo, nas vodi na postupke koje ćemo da uradimo. I jednostavno ja verujem da ako smo mi pozitivni i verujemo da nam je fino, da će biti dobro, da je sve u redu, ja verujem da će sve biti u redu. Ja se tako slažem, Daniele, i recimo sve potiče od misli. I kod najgorih bolesti
i zbog misli je došlo do obolenja, znači ljudi koji su doživjeli stres, mahom ta vrste bolesti dolaze zbog preteranog stresa. Iskreno rečeno, ja što sam vama vidio, što sam rekao, da ćete progurati, kako bi rekao, da se nikad neće metastaze, znači proširiti putem krvi, ali treba imati misli, znači umarati se, dobro spavati, nikad ne razmišljati, što je meni bilo drago da možemo danas zajedno da popričamo, čovjek kao vi, jer može biti sutra žrtva, primjer, kažemo da se mu metastaze ponovo prošire. Sa hranom i spavanjem, apsolutno se slažem, ali najkonkretnije ovo... Kao što sam rekao, jednostavno, vi ste mene podsticali da pozitivno razmišljam i kao što ste rekli da se pretvorim u mašinu, da jednostavno tu smo da živimo. Tačno. Tako da mi je bila velika čast stvarno da date drugim ljudima koji su u sličnim problemima, kako bi rekao, da čuju neke stvari zapravo od koje dijagnoze bolujete i kako je teško s tim živjeti i faktički fokusirati misli da ne razmišljate na bolest i s tim proživljavate, znači kako bi rekao, produžavate vaš život. I meni je stvarno svaka čast vama i jedno veliko priznanje što se tiče vas i od naše agencije normalno da to sve podržavate i normalno idete k boljem cilju, normalno ozdravljenja. Danijele, najljepše vam hvala za ovaj razgovor i puno zdravlja i sreće u budućnosti vama i vašim normalno roditeljima i familiji. Hvala vam.